Nastavljamo naše subotnje popodnevno druženje. Ja se nadam da ste već završili ono koje iskoristi ovaj mail, malo topliji dan i malo lepši dan, pa da prošeta do grada, da svrati na neku, ne znam, kafu, čaj, kako god to već ide. Kako je toplije napolju, sad malo pada temperatura napolju, a se zagreva temperatura kod nas u studiju. Ja rekao o čemu smo sve pričali, sada pričamo malo o narednim nastupima. Dva sjajna momka, također moja naravno dva dobra prijatelja. Miloš Naković, DJ Nakoč, Zlatko Dimitrijević, DJ Dimić, dobrodošli. Dobro, bolje vas našli. Vi se polako budite, sad vama su nastupi traju, kreću kasno, traju. Vaši nastupi ladno mogu da se povežu s ovim nekim drugim nastupima, ovi koncerti kreću u pristojno vreme, tamo negde 8 sati, to sve. Još imaju vremena ljudi za kafu pre nego što vi krenete da nastupate, ili tako? Da, prvo odu na koncert, pa onda posle koncerta na kafu malo da se probude još dodatno i onda dođu kod nas na žurku i tako do jutra. Ne, meni uvijek ono, ime na festivalima, oni što krenu da puštuju muziku tek od 4, na primjer, ono u Zoru, mada ima, to sad ne znam, to bude na Exitu ili na nekim ovim većim festivalima, ali to opet ima neki šmek, ne znam. Da, svako ima svoje vreme i koncept i ima šmek možda za čistačice, one koje... Pa dobro, ali neko ko tek kreće, on ko baš nije sad taj, ne znam, headliner, ajde, on mora da krene od tih ili od onih početnih termina ili od onih zadnjih, pa sad meni se čini možda i bolje ovi završni nego oni uvodni, ne znam. Da, jeste, svakako ima i to svojih čari, nekako je drugačija atmosfera, dok je još dan, dok je sunce, ili tako neka atmosfera, nego za razliku od uobičajenih nastupa u klubovima, na festivalima gde su zatvoreni i malo mračnije prostorije. Za svaku atmosferu postoji prava muzika, to je ono što sigurno. Vi se spremate takođe ovih dana, naravno i radite, ali se spremamo svi za taj 31. Za doček, verovatno i za te dane, tako da ni vas dvojica nećete da... Dobro, vi ste uvijek okruženi kao ja, ne znam, dragim, razdraganim ljudima, lepim, ne znam, devojkama, tako da tako će biti u Novoj godini, jel? Kao da je i nama rođena. Tako će biti uvijek. Mama, mada, ima to, uvijek se radi, a malo je ovaj moj posao, kao verujem i vaš doživljavaju, tako da, tebi posao stalno, žurka, zabava, to, milina, jel? Da, mi radimo inače uvijek puno i punom parom, i tako da, ovih dana smo uglavnom u studiju, produciramo novu muziku, to sve spremamo za neke izdanja posle nove godine. Takođe imamo i dosta žurki, festivala, novogodišnjih dočeka ovog, to jest večeras, da, u klubu Vavilonu je Kondukter i Rhapsody Travel žurka sa DJ Zarezom, Joyom i sa mnom, Dimizom. Zatim, sledećeg vikenda za Smak sveta 21. decembra smo u Vavilonu, ne, večera smo u Vavilonu, a 21. u Memento klubu. Toki nastupi, ko će da se seti sve. Da, u Memento klubu, tako da su svi pozvani da dođu i da se provedu na... Upusti, provedu. Da, a evo za novu godinu Nakoč može da nam kaže nešto više o tome. Ajde, čujemo, ali nemoj ako stidljivo, znaš kao tu sam i ja, znaš kao ovi i ja. Za novu godinu smo u dobro poznatom klubu KSI, to je klub studenta inženjera, valjda, na Mašinskoj fakulteta. Dobro, za one koji ne znaju sad, ima našto znamo za one koji ne znaju, klub Mašinskog. Klub na Mašinskom. Klub na Mašinskom i onda će da, svima biti jasno. Zadržali smo koncept koji datira još iz 2007. poznat Music Above Dream and Love. To će biti organizacija i proslava nove godine. Simboličan je ulaz i ostalo je ono standardno plaćanje cene i piće i šta sve ide na meniju. Line-up činimo ja i Zlatko i planira se muzika onako melodičnija, malo prilagođenija proslavi i da sve to prođe kao što je nekad već bilo ranijih 2007. 2008. 2009. Neće biti godine. Trovača u ponoć? Ne. Isključivo house muzika, tako da. Da, šta padne neki tamo gost u 12 i kaže, majstor, jel može neka ćirilica?
Može, imamo mi neke naše stvari. A to je, srpskom, a to da, čekam da čujem. To su te vaše stvari. E, šta je to što se producira u studiju i vi vredno radite, nažalno, da ne pomisli neko šta sad oni sad tamo, ono, ne znam, gramofonima, onim nekim reglerima, ima tu mnogo toga i mnogo posla i taj da. Producentski deo je stvarno sjajan, imamo, ne znam kako su, ja sad pominjem to, ja nisam možda dovoljno upućen, pa sad stavamo te Rumune ili ne znam, sad čini mi se sve neke druge koji prave neke proboje, ajde neko odavde, ne znam, malo taj... Evo, vreme da i malo da uzdramamo MTV, da. Probaju u ovoj muzici, tako da, za par dana imamo izdanje koje smo napravili u saradnji sa Nipple People, to je hrvatski poznati elektro pop band. Da. I... Mi smo napravili jedan remix za njih koji je prošao sjajno i evo sada je to zvanično. On je doživao neko osveženje zvuka i sređeno je kao izdanje koje će biti zvanično 24. decembra na glavnoj toj, znači glavnom tom web shopu Beatport. Nakon toga, nakon 2-3 nedelje valjda i ostane, da, to je ekskluziva. Shopovima, da. I naravno to izdanje će biti prosleđeno i kroz dva reizdanja marta i valjda juna sledeće godine za Tivat Music. Stavu. Da, za Tivat Music i za Puro Beach Recordings. Da. To je novi koncept, dobro i vrlo poznat, glamurozan i popularan u Crnoj Gori u Tivtu, koji onako obuhvata te popularne žanrove laganijeg hausa. I Zlatko je već gostovao tamo, zna kako to izgleda. Da. I to je sve na najvišem mogućem nivou, tako da je naše ono zadovoljstvo pojaviti se kao headliner ili vodići na tom prvom izdanju Puro Beach. Za takvu izdavačku kuću, da, definitivno. Boga mi, ja sve iščekujem taj neki hit, neki da bude, ne mora baš kao ovaj Gangnam, ali neki, odavde da krene. Pa znam, tu je previše komercijalno. Evo, čoveka primio generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Ja onda čekam kad vas dvojicu jednom primi Ban Ki-moon ili ne znam ko već bude tamo. Vi mahnete, kažete, evo, pozdrav za one ljubičasti studio, tamo smo krenuli, evo sad smo tu. Pa mi smo napravili nešto novo što, dobro, ne mogu da upoređim sa nečim takvim, ali opet, nazvali smo Kafanski haus. Obradili smo jednu staru... Staru. Numeru, tako da vidjet ćemo kako će to da proći. Šalim se ja malo, moji će ljudi da se informišu u svim ovim nastupima, o novoj godini takođe, ili tako? Verujem, tu je normalno Facebook, ove komunikacije, sve ono regularno što postoji, što da. Prati vaša publika. Ja se radujem, ja ću da razmislim, ja ću ono što kaže, nismo odlučili da vidimo šta kažu da ponude, ako treba neki MC tamo nešto da se viče malo, da se što bi rekli sad, gužer ga se malo podiže maso, ja ću ono neko, ko kolega doktor Lavil tako beš, sa tede i radio, da dajem podršku DJ-u. Drugari, hvala što ste se vratili danas, ostanite naravno da se još družimo i dalje i vidimo se naravno već za novim narednim vašim nastupima i na dočeku. Hvala te, Vila, što si pozvao i nadam se da će ovaj rođendan da protekne onako veselo. Hvala na podsjećanju. Sjajno meni ide ovaj moj rođendan, ja verujem da, nego je meni mnogo važnije da vi ovde uživate ostatak ekipe u studiju i nadam se da uživa takođe publika kod svojih kuća, pored malih ekrana, publika televizije Zona.